Šta to za dete za sebe, ti ne za 5 tona je sve. A to u krcu. Obraše se vinogradi dole kraj Topole. Došlo vreme da se uzme koji koga vole. Došlo vreme da se uzme koji koga vole. Za istoriju. Moram da pozdravim kamermana, samo nemojte pomoći. Isparći još ružnijim nego što ja sam. Zdravo. Jesen stiže rana, vinograd izreli. 2. septembar, leta gospodnjeg 2017. I naš domaćin Bata Radić. Bog vas poživio, hvala što ste došli da završimo ovaj lepi posao. Hvala Bogu. A kasnije da uživamo u plodovima koje nam je Bog dao. Nadam se da neću ništa da pokvarim i da od ovakvog lepog grožđa napravimo još jedno bolje vino. Koju ovo sortu sad? Ovo je Chardonnay. Ne može da bude loše vino. Malo ga je mraz omeo 25. aprila, ali bit će to. Kvalitet je dobar, suša mu nije smetala, malo mu je sunce smetalo zbog visokih temperatura, ali treba biti čovjek da bude zadovoljan sa onim što mu Bog da i da ne traži mnogo više. Eto tako. Čekaj da postavim pa ću da komandujem. Ja ću. Nek stave lampu gdje se stavi.
Dobro, čekaj da postavim. Nemojte da pređete teren sa što mi ne kažeš da snima, da bude malo fina. Ajde vamo slobodni. Dobar dan. Ćao, desi. Sad može da... To slike gazdarice kako je ona se trudila. Kako se trudila cijelu noć i 2 dana. Gle ovo. Čekaj, molim te sve da tvoje. Ovo smo morali jutro smarko da načnemo. Nismo mogli da izdržimo da se no. Gde si, Slađo? Joj. Samo Hvala. Da bi bilo mi fino, ja često sav taj džumbus pretočim u vino. Gde si ti? Dajte mi vina, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći, jer tu je tuga da moja stara druga, a kad je tuga onda mora Pa ću da vam donesem po jedno čelce podaj. vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći, jer tu je tuga da moja stara druga, a kad je tuga onda mora da se cuga. A Boga mi jašite ono što ste sinoć. A samo. Ja sam. Dešava se da izgubim sve, ženu koju volim, neke dobre drugove, zaboravljam. Sivi burgundac, grožđe vrhunskog kvaliteta koje daje također jedno vrhunsko vino koje može da bude od bele do ćilibarske boje, zavisi od toga koliko se dugo drži u komini kada se otače. Odlikuje se izuzetnom aromom, veliki procentom šećera i nikada ne izneveri u rodu. Znači, rađa uvek maksimalno i bez obzira koliko je to po čokotu, uvek je to vrlo kvalitetno grožđe sa procentom šećera koji daje vrhunska vina. Dajte mi vina, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći, jer tu je tuga da moja stara druga, a kad je tuga onda mora da se cuga. Dajte mi vina, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći, jer tu je tuga da moja stara druga, a kad je tuga onda mora da se cuga. La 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 la, la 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 la, jer tu je tuga da moja stara druga, a kad je tuga onda mora da se cuga. Drago nam je što su odvojili deo, da li je mali ili veliki deo svoga života koji ste posvetili nama, što ste uložili malo svoga truda, znoja, da pomognete da uberemo ono što nam je Bog dao, da se zahvalimo Bogu što nam je to dao. Da li je to mnogo, malo, dosta, uvijek je dobro kad Bog nešto da. Pričat ćemo o tome da smo se lepo proveli, lepo družili i planirat ćemo da se ponovo vidimo, jer ovo ovdje mora da traje još Mnogo vekova. mnogo godina. Dižem ovu čašu u zdravlje vaše, zdravi bili i što češće se viđali. Živeli.
Pa da sam. Da to ima gazdu do kuće. Šta je gazda? Kiki! Kiki! Nije kuće skriveno, svi tako. Znači,